večer, dobro večer. Good evening. Anči ima rođendan, ima 30. Današnje predavanje posvećeno Anči. Eto. Šta god ružno budete čuli, to je za nju. A torta? Ove, ok. Hvala što ste došli, hvala što ste našli vremena. Nekako sve to, što kaže, na skoru ruku. Zato što Nataša i ja preko sutra već putujemo, pa je narod posle predavanja haos emocija, znači najadvanced, najnapredniji, koji imaju pitanje pola godine unapred, nisu dobili adekvatne odgovore, pa nisu ni mogli ni da pitaju, zbog, da kažem, šarolikosti i zabavnosti mog predavanja, pa je tražio narod, to je već po drugi put, mi tako se uhodavamo, jel može li ista tema, ali dublje sa onako ozbiljnijim pokretima i preokretima? Može. Danas ćemo o tome. Sad, jedno pitanje. Ko nije bio prisutan na predavanju haos emocije? Znači, kod vas emocije nisu haos, da sam? Vrlo su organizovani i apsolutno se oslanjate na njih. Nemo glavu svoj granic. Tada, i oslanjate se na njih. Vi tačno znate koga, kada treba mrzeti. A znate ili ne znate? Ne. A kako se onda oslanjate na njih? Nisam neka se oslanjam, samo da su organizovani. A samo vi ne znate da su one organizovani. Jasno, jasno. Onda ovako, nastavljamo priču od pre 2-3 dana. Da krenemo priču sa pitanjima. Znači ovo, jasno, ovo neće biti monolog, ovo će biti dijalog. Vi meni pravce, a ja izbjegavam. Guram vas u levo. I da pitanje sa leve strane dođe, a ja na desnu stranu. Tako, rival takav. Pa ćemo vidjeti ko koga. Čak interesantno, posle... Ne znam da li smo već plasirali, nismo, ali imamo pitanje sa internetom od nekih ljudi koji su gledali, pa čak su ukapirali, čak su postavili pitanje. Eto, to ćemo, možda sa tim pitanjima ćemo i početi. No, super. Ajde. Violet, obaveštavaj. Naopački ili? Tamo piše jedan, ajde, postoji jedan. Ali ja sam trebala do 18. Odnos od varijanta. Pa biraj. Pa zato što su nekako malo tupo od ove prve. Može na opačku. Vozi miš, kako hoćeš. Kako hoćeš. Evo posljednje. Da li emocije postoje da bi čovjek imao još jedan smisao svog postojanja? Odlično pitanje izgubljenog čovjeka. Pazi. Da li emocije postoje, slušaj, da bi čovjek imao još jedan, vrlo pažno, smisao još svog postojanja. Interesantno, a kakav smisao broj jedan za tog nekog čovjeka? Ako emocije, znači varijanta s emocijom, to je mogući broj dva smisao. A koji je smisao broj jedan onda? Ajde svi da razmislimo. Ajde vi da odgovorite na to pitanje. Ko bi? Ja ovdje vidim da on ima puno svojih smišljenih, umišljenih smislova. Da on nikad nije ni stigao do toga šta je smisao života. Ostao je kao i svi drugi da se petljaju razmišljajući o tom. Ti hoćeš da kažeš da pre emocije, pre tog smisla, on ima ne jedan, nego x količinu smislova. Koji smisao može da ima normalan čovjek? Ono što smo nabrojali. Uobičajeno. Sreća, ljubav, zdravlje, deca. Deca. Uvijek kažu deca. Sve to su emocije. To su sve emocije. Da, da. Mislim, kad kažeš deca, da li ti imaš neutralno, pasivno stanje? Da. Ne možeš da kažeš razumem, da. Kažeš, šta radiš sa svojoj deci? Kaže, volim. Kaže, uvijek povremeno. Kad spavam, ne volim. Znaš, kad sam na WC-u... Kad spavam, ne volim. Da.
Kad radi. Znači imam nestabilnu ljubav prema svojoj deci. To se tako kaže. Ne? Znači kad kažeš deca, pa ako nema emocije nikakvih, kakve god da jesu emocije, da li sam fakat dece može da bude smisao života? Šta još osim dece? Šta god da kažeš, to što smo nabrojali, odmah idu emocije. Dajte mi barem jedan smisao gde ne postoji emocije. To sam ja htjela da pitam, da li uopšte može za sadašnjeg čoveka kakav je da se ne upliću emocije u bilo šta? Ne, onda se ne radi samo o smisao, nego bilo šta. Glupo bi bilo da čovjek... Pogledaj. Ja sam uzeo čašu. Da li ja imam emociju? Šta vi mislite? Imate sigurno. Imate emociju za zadovoljenje. Možda se želim. Ja nemam emociju u našem razumevanju, ali ja imam osjećaj. Žeć. Ma nemam žeći, ja sam uzeo čašu. E, stop. Vi ste sada dodali smisao. Uzimanje čaše. Ja sam uzeo čašu zato što imam žeć. Vi znate, ja imam ružnu naviku, ponekad uzmem čašu nemajući žeć. Ne znam šta mi je. Ja sam uzeo čašu. Da li ja osjećam bilo šta? Osjećate sigurno. Hladnu, toplu, vrelu, staklenu, da, polomljenu, nije važno. Navira, pljuvačka vam navira u ustima. Abnormalno. Sad ću da pljuvam u tu čakavu. E sad ti meni reci, da li ja imam emocije u odnosu do čaše? Ja čašu osjećam. Neka relacija postoji, ali to nije možda emocija. Još uvijek nije. Još uvijek. Ali neka relacija već između nas. Stoji, držite je, znači ima relacija. Ona se približava, ja se odaljavam, ne. E sada, znači osjećaj je prisutan. Osjećaj. Čime se razlikuje emocija od osjećaja? Osjećaj je detektovanje, emocija je reakcija. Kako? Ta detekcija je osjećaj. Prevod onog što se osjeća. Znači, osjećaj to je element, na primjer, komunikacije. Da li je ona spoljašnja ili izutrašnja, nije važno. Osjećaj. Osjećam, to je najpribližnije detekcije. Osjećam hladnoću, osjećam kišu. Šta god? Aha. A šta je emocija onda? Kad se osjećam bojeći. Reakcija na osjećaj. Ili na nešto. Osjećam kišu. Juš, to mi je odvratno. Da li je to emocija ili osjećaj? Prvo je osjećaj, posle emocija. Osjećam kišu, a što osjećam je odvratno je kišu, sasvim mokar. Sasvim mokar je osjećaj. Nemojte žuriti. Tu ste na granici nečega gde ovaj deo vuče na emociju, a ovaj deo vuče na osjećaj. Tako je. Zašto? Zato što su povezani, ne mogu jedno bez drugog. Pa leva i desna, doduše i to što kaže, neke... Mogu. Osjećam čašu. Što mi je neprijatno ova čaša. Drugi deo, da li je osjećaj ili emocija? Emocije. Zašto? Šta se desilo da je osjećaj, da se osjećaj pretvorio u... E sad mi reci, šta je onda emocija? Obrada osjećaja. Osjećaj koji je došao do ono što dođe posle. Mislim. A da li se to zove analiza ili obrada? Krompir! Koje smo kupili na pijaci, je osjećaj. Oljuštili smo ga, skuvali smo ga i dobili smo, kakav krompir? Pekarski krompir.
kad smo ga ispekli. Da li se krompir promenio? Nemoj da žuriti. I znate, moje pitanje su glupa, ali dosta duboka. Pa se, e sad. Da li je krompir opet krompir? Ne kažem isti. Opet krompir. Jest. Vrlo interesantni ste. Vi ste mnogo interesantni. Vi mislite. To je vrlo neobično, znaš. Uzeli smo isti krompir. Samleli smo ga. Imamo prah. Da li je krompir? Krompir. Ostaje krompir. Ostaje. Ako znamo da... Takva mu je forma. Pomija forma po krompir i krompir. This is great. Uzeli krompir, sipali u vodu, promešali smo, iscedili vodu, da li je krompir? Krompir. Gde je taj moment, šta treba ja treba da uradim, da krompir prestane da bude krompir? Pojao sam krompir, pa sam otišao u WC da izbacim krompir. A nema tamo krompir. To je to? Gde je taj proces, kakav treba da bude proces, gde krompir prestaje da bude krompir? Zašto? A? Znači, probao sam. I, znači, osjećaj onog momenta kad sam ga probao, znači, tad je već neka emocija. Znači, to jeste već emocija. Prijelo mi, znači... Mene, čekaj, ti se zazgužuvao. No, normalno je emocija gdje jedeš krompir po sve dan. Zanima me, uzeli smo krompir od pijace. Sad on prolazi neki procesing. Nije važno kakav. Gde je taj moment kad krompir prestaje da bude krompir? Kad, ili mi ga ne registrujemo više kao krompir. Pa kad ne ostane. Kad se razgradi da se to zove krompir. Kako ne znaš, odlično. Jedem krompir, idem u WC, serem krompir. U kom momentu nestaje? Kad počne da menja formu. A svi zaborave na suštinu, svi se zalepe za formu. A, svi se zalepe za govor. Od krompira na pijaci. Do govana na pijaci. U kom momentu prestaje krompir? Ili u kom momentu mi prestajemo da doživljavamo krompir kao krompir? Kad se razgradi na sastavne delove. Kad prođe... Kad smo ga pojeli. Ma čim smo uzeli zavod? Pa ja sam pretvorio u prah. On opet kaže što je krompir. Pomešao sam sa vodom, iscedio vodom, opet sa njega krompir. Kad počnemo da osjećamo prema krompiru ono što krompir ne zaslužuje da osjećamo. Propala žena. Da li volim paradajz? Da jedem, da, onako ne. Nemojte se iznenađivati. Vi tu nećete naći odgovora. Znate zašto? Zato što vi mislite. Tu je cela caka vaša. Vi koristite mozak. Ljudi moji, mozak je za lepotu, a nije za korišćenje. Pametan čovjek ne troši svoj mozak. Nema potrebe. To se troši konstantno. Vi imate, mi svi imamo prototipe u glavi. Prototype. U svojoj mentalnom strukturi, znaš. Gde je ta granica kad se krompir prestaje prepoznavati kao krompir? Mi ne znamo kako to izgleda. Ali onda mi ne znamo ni kad on nastane. Kako on prestane? Pa kako uopšte nastao da bude krompir? Išao si na pijacu, vidjela si krompir, nastaje krompir. Ja da nemam to u glavi da je to krompir, kako bi ja znala da je to krompir? Sve jedno nešto bi ne... Razumem. Čekaj, razumem šta hoću. Kaži pravi. Ali da ne idemo na mentalni element, ja samo hoću da kažem da postoje prototipe. E sad, kako je nastao prototip, nije važno. Zato što sljedeći korak je prebacio to na emocije. Znači, u celom procesu postoje konstantne promjene. Da li mi sagledavamo te promjene kao promjene. Mi vidimo ili prepoznajemo ili prihvatamo te promjene kao promjene. Za nas, krompir na pijaci je krompir, pekarski krompir je krompir. Mi akcent stavimo u glavi na krompir, a ne na pekarski. Je li tako? Da. Znači, to
obrat pažnju, što dodaje realno određenu modifikaciju krompiru, reč pekarski, po tim se podrazumijeva valjda neki proces, ostaje plus minus sekundaran. Prekarski krompir, pekarski ovaj. U svakom slučaju, doživljaj krompir, e sad pazite, nemojte da žurite, nigde ne kasnite. Doživljaj ili osjećaj ili emociju, šta god da je, doživljaj krompira na pijaci i vaš doživljaj pekarskog krompira, da li je isti? Samo je reč ista. Samo je reč ista, vi ste u pravu. Jednostavno. Znači, realno, reč je ta koja objašnjava ili definiše emociju prema objektu. Ne reč, prototipi mentalni, sad sam rekao već taj. Ja osjećam čašu. Još to mi je neprijatna forma ove čaše. Da li je to osjećaj ili emocija? Šta je to? Čim imate definisan stav prema tome? Idemo matematičkim putem. Ali da bismo išli matematičkim putem, treba me matematička olovka. Pa daj, a jedan su matematičke olovke, sorry, nemojte nigde, matematički, zajedno ćemo. Pogledajte. Čaša, takva kakva je, materija. Ona prisutna na ovom svetu. Znači, ona zrači. Jel da? Bilo koja materija koja postoje automatski, komunicira se, automatski zrači. Sve je realno radio na ovom svetu. I vaše antene, oči, vataju te talase. E sad. Naslikaću sebe. Ovaki sam, glavonja. Što je foto? A, da, da. Ja? Jesi ja? Baš pravi još. Jesi. Tako je. Da li sam ja materija? Materija. Mislim, da se nemojte zavaravati reći živa, mrtva, to je toliko diskutabilno. Šta se smatra pod životom? Na kraju će biti pod životom se smatra samo intenzitet događaja. Mi ne znamo još uvijek to. Sad, da li ja zračim? Da. Da. Stala se. Ovako ja zračim. Obratite pažnju. Znači, ovaj talas i ovaj talas u prostoru... To je hladno? Sve u redu. Odlično. U ovom prostoru se mešaju zajedno. Da, evo. Trrt, trrt, trrt i moje. Trrt, trrt, trrt. Tu postoje neke takozvane konflikte u prostoru. Talasi. Kao dve radiostavnice. I sad pitam, kakav osjećaj ili doživljaj imaš do čaše? Objasnite meni, da li ona može da ima doživljaj čaše? Te, ne, ne znam. Ona ima neki određeni x doživljaj. Znači ima neku... neki osjećaj do čaše. Da li taj osjećaj što on koji ona ima je adekvatan, pazite, jako delikatno, samoj čaši? Ne može da bude adekvatan. Prolazi kroz... Čaša nema emocije. Gledaj, blej na čašu. Blejiš? Idemo dalje.
Da li se nešto promenilo? Mnogo tala se uprosti. Tvoj osjećaj doživljaj čaše. Evo ti još. Da li se promenio? Pa u suštini se promenio taj prostor mnogo više nego ta čaša. Ja sam osjetio promjenu u vazduhu, a ne u čaši. Vrlo interesantno. To znači da ti ćeš registrovati istu čašu, imati isti osjećaj prema čaši i da zatvoriš oči. Sigurno ne. Da. Sigurno ne. Zašto? Zato što mi to opet ukida i pravi. A zašto smo sigurni da sada kada mi blejimo na čašu, mi doživljavamo čašu, a ne kompoziciju prostora? Ovakvo kakva je. Uključujući onog ružnog mene, koji definitivno talasa, uključujući vas, razumeš, koji definitivno talasa u ovom prostoru gdje se nalazi i čaša. Pa mi u suštini uvek registrujemo i doživljamo ceo taj miks, ali u zavisnosti od toga kako smo naučeni da opažamo stvari i gdje nam je usmerena pažnja, mi registrujemo to parcijalno, uglavnom. Niko ne uzima u obzir kompleksnost, a ona konstantno utiče, to je tako. Da li se može reći da naš doživljaj čaše objektivan? Uzeo sam čašu u ruke još. Imam osjećaj. Nikad objektivan. Znači on je subjektivan. Gde sam subjekt, onaj crveni, već se nalazi van pozicije neke nulte. Nije on merilo realnosti, kakva god da je realnost. On je sam skuvani pekarski krompir. Samo zato što pre dva sata svirao, pre sat vremena igrao tenis koji idiot, pa se uzbudio, pa mu je došla žena. To ti je tek posebna odgovornost. I posle toga, kako je da doživljavam realnu čašu, razumeš? Znači, ja nisam spreman za objektivan doživljaj čaše. Ja čašu doživljavam subjektivno. Ne znači nepravilno, ali subjektivno. Da li to znači da moj emocionalni stav, sad dolazi do, znaš čega? Haos. Ovo što se napravilo tu, ne znam kako da ne naslikam, ovo što se napravilo tu, a sa ove strane još pazi ova stolica, koja je također talasa, ovo što se napravilo tu, bez obzira što je čaša dominantna, ja osjećam, kakav stav ja imam prema tom osjećaju. Izmiksiram. Znači, faza 1. To što ja osjećam definitivno nije ono što luči objekt. Ja osjećam njega plus gomilu uticaja. To je faza 1. Znači, ja objekat ne osjećam. Faza 2. Moje sopstveno stanje prethodno, pre 10 minuta, pre minuta, znači trenutno stanje kuvanja mog, ne utiče. Ali deformisano stanje signalom materije, deformisano moje stanje u ovom trenutku dolaze zajedno. Ja osjećam čašu. Kako ja osjećam čašu? Tako kako mogu da osjećam u ovom trenutku, u ovoj situaciji, konkretnu čašu. I to je nemoguće opisati reči. Može. Juš, to mi je hladna čaša. To je segment. Nije važno. Ali je opis. Koliko mozga, toliko objašnjenje. Da. Pa je toliko mozga. Faktički, da bi ja registrovao, sistem registrovao, ne registrovao živcima, on registruje nešto. Ali on ne zna šta on registruje mentalno, dok mentalna forma ne da
subjektivnu analizu toga. Ovo mi je vrlo neprijatna čaša. Da li je to osjećaj ili emocija? Automatski emocija, znači emocija, to je operativna, znači, sad ću reći, to je proces koji se napravio posle registracije haosa čaše i mog unutrašnjeg haosa zbog plusa minusa, pojavlja se subjektivni stav, ne prema čaši. Mentalni. Subjektivni stav prema registraciji onoga što bi ja zvao čaša. I to se zove emocija. Ne znam koliko je jasno. Zato što, na primjer, osjećaj je objektivan, on je objektivan, a emocija je uvijek subjektivan. Ni osjećaj nije objektivan. Pa hladno je hladno. Ko ti je rekao da je ovo hladno? Pa ne kaže da je to hladno, ali kad je hladno, hladno je. Nije. Sime imamo osjećaj da je hladno. Nije. Ali dobro, intenzitet je različit. Ne može da bude objektivan. Pod pojam objektivnost podrazumeva se ono što se prima kolektivno. Dajte da vidimo šta je objektivno. Ljudi moji, mi smo apsolutne žrtve reći objektivno. Kod nas pod objektivno se podrazumeva pravilno. Ali objektivno nije pravilno. Objektivno znači prihvatljivo. Dajte objektivno da vidimo. Ograničenje u gradu 40 na sat. Je li to objektivno? Realno ne možemo, što je subjektivno. To je objekt, to bi trebalo da bude objektivno. Što tako definisam? A šta ako ja umirem za 40 na sat? To nije više objektivno. Evo ti jedan objekat, za koga nije to objektivno? Znači, pod pojmom je objektivnosti se ne podrazumeva se kvalitet. Podrazumeva se prihvatljivost masama. I kad masa uzme nešto kao standard, ona to zove objektivno. Hajde uzmemo željanu. Željana je ovo hladna. Sutra dan, desilo se nešto, žena crkla. Ne znam što je, umrla. I isto željani trpamo u ruke ovo, super. Ovo žena ne razume objektivnost, razumeš? Znači, ona ne registruje, više nije hladno. Moje pitanje, da li čaša hladna? Ona nije, ona je plus minus opet, ista. Ali ona nema registracije, osjećaja automatski nema i emocije. Nema uzvratnog ili stvar. To se zove za nas smrt. Mi ne znamo, možda ona to osjeća potpuno drugačije, na svoj način. Živci su tu, signali idu, razumeš? Kada je čovjek umro, šta vi mislite, signali ne idu? Pa obična žica, sijalica, signali idu. Signali idu. Sistem registruje, ali nema emocije. Omentalizovanja. Signala. Samo da se nadovežem, mislim da je ovo pravo pitanje za... Nadovezuj se. U kakvoj su vezi misli i emocije? Šta prvo nastaje? Šta više utiče, misao na emociju ili emocija na misli? Dobro, to je apsolutno normalno, totalno amatersko pitanje. Znači, normalno, objektivno, besmisleno pitanje. Zašto besmisleno? Zato što čovjek koji postavlja to pitanje, a mi pričamo o 99,9 ljudi, nemaju ni pojma šta je misao. Znači, evo ti još jedna objektivnost. Svako od nas koristi reč misao. Ja mislim ovo. A niko ne zna šta je to. Svako ima naziv, a ne zna šta je to. Ne zna ni proces. Da, nešto se događa u glavi. Znači, apsurdan, haotičan, impulsivan događaj u glavi se zove misliti. Po toj logici, trpanje u šerpu čega god da je kuvanja će sigurno napraviti neki smrad. Što jače smrad, bolje misliš. Pa je tako. Je tako. Znači, čekaj, mi ćemo doći do toga. Je tako. Za sada ostavit ćemo to misliti.
Mi smo, ja sam imao ja mislim ili da li ja mislim, to smo, da, smo imali. Da, da, da. Šta je mentalni stav? Dobro si utvrdila. Sad ću reći, vidi kako ću. Mentalni stav u odnosu emocija. Subjektivizacija u granicama objektivnosti. Prevodim na čovečanstvo. Pa ti se skoncentriš. Da li ti mene voliš? Ajde. Razmisli kako bi to ti pravilno, ajde, ajde, ajde. Evo se zaglavila. Ne može da definiše žena. Da li ona određeni stav prema meni ima? Vrlo određeni. Koji se ne može pomešati. Niti sa komšijom, niti sa njenim dečkom. Niti sa ovim, niti sa ovim. Vrlo definisan. Vrlo definisan. Isto toliko teško da ga definisati. A ti znaš da na ulici bi se zvala, pa ja da, ja vas volim. I sad pita čovjeka, a kako ti to radiš? Šta je to? Pop, ide pekmez. Šta je to? Objektivizacije subjektivnosti. I on, on taj čovjek, da bi objasnio ljubav prema meni, koje god je to odvratno, on će koristiti standardne neke parametre koje nemaju nikakve veze sa njim. Znači, kako vi mene volite? Imam interes prema vama. No shit. Šta još? Ajde, objasni, kako bi čovjek mogao da objasni? Vi ste meni jako interesantni. Ok, so what? Ja sam i svoje žene interesantan, a mrziš šlinom duše. Pa šta, kako bi se moglo to objasniti, razumeš? Ja sam vezan za vas. Dobro, to se zove vezanost, na kraju krajeva kompleks. Ili nedostatak karaktera. Kako bi se definisao taj stav koji, na primjer, neko zove ljubav? I on će se zaglaviti. Da, zaglavljeni u objektivnosti, pošto... Ne, ne, on će koristiti fraze objektivne. 40 na sat, ne smeš levo, ovdje ne smeš parkirati, a ovdje se može proći. Treba se izmisli nova reč. Ma ne. Ona će se izmisliti. Ma kažem da ne. Ne sada, ona će se kad ta, kad, kad se napravi strukturizacije čoveka... Jer sada već ponestaju reči. Kad se napravi strukturizacije čoveka, kad Ruben napravi strukturizaciju, matematiku ljudsku, formulu ljudskih parametara, znaš, 3 plus 2 jednako Zorica. E šta je to 3, šta je to plus 2, od čega je napravljeno sve to, tek onda će se pojaviti neke nove vrednosti, parametri koji adekvatni formuli. I onda će biti nova objektivizacija čoveka kao strukture, koja će uključivati njegove subjektivne parametre. A za sada subjektivnih parametra nema, znaš. Ti misliš ovako, znači ti kakiš tako, mi te volimo samo zato što nisi štetna. Isti taj čovjek napravi korak levo, korak desno. I objektivno će smatrati to za štetu, smatrati. Sasvim dovoljno da mi tebe mrzimo. Ili tu emociju mi ćemo formirati kao mrzeti, neprihvatati. Ti si genijalac dok nama odgovara tvoja subjektivizacija. Ti ideš tim putem. Dođe moment i ti si pretvaraš u ludaka za nas. Zato što, tu si prekoračio brzinu. Zato što u našem objektivnom svetu se vozi maksimum 80 na sat po seoskim putevima, a ne 120. Koliko god si objašnjava, ali ovaj put dozvoljava 120. To je dobro i za auto, i za put, i za trening vozača. Ti si za nas lud. Tebi ćemo oduzeti ovaj vozačku za život. I ti ćeš ići u ludnicu i tamo su vozači. Znači, genijalnost, dok kad ti vrlo lepo voziš 80 na sat, a ne 120. Eno, jadnik Nikola Tesla. Ceo život su klali na sve moguće strane.
sad se seća i normalno, čovjek je umro, možda se setiš, više ne vozi. Kad bi danas vozio, šta ti misliš, opet smo ih smatrali za genijalce, on bi ubili. Znači, kako god se okreneš, objektivnost je ta koja definiše na današnji dan subjekta. Idiotizam, to je totalno ropstvo. Druge forme, emocionalno ropstvo. Znaš, ljubav će spasiti sve, vidi se. Kažem, nije, ima nedostatak ljubavi, a još više treba. Pa ljudi moji, to nema veze sa ljubavi, to što vi serete. To je McDonald's ljubav, znaš. Da bude što jeftinije, a da bi bilo što jeftinije, što više hemije trpamo u klopu. Samo pišemo, it's love. Znači, objektivizacije. Subjektivnosti više nema. Ali ja registrujem ovu čašu, faktički, na osnovu svojeg subjektivnosti. E to je to, ja osjećam. Ja osjećam. A emocionalni stav ja imam na osnovu objektivizacije svoje subjektivnosti. Toliko jasno? Da, da. Pa šta da radimo onda sa, sa tim doživljenima? Ako čovjek doživi i zna da je doživio nešto što je apsolutno van tih standarda, što s tim da radi? Ima takih uludnici. Ima takih uludnici. Ali ne mora u ludnici. Šta znači mora? Mora se! Ko ti je rekao ne mora? Pa zato ludnica i postoji. Mi ovde. Pa isto ludnica. Mi ludnica. Ne mora se, ludnica se stvara tu. Ti si u pravu, ti si u pravu. Narode, ukapiraj. Došao leteći tanjir. Tu. Izašli sudu odande, znači, ovi vanzemaljci normalno. Došliš, kaže, dobro dan, kako ste, dobro smo, mi smo došli da se upoznamo, ja sam ovaj, ti si onaj, vi ste Srbi, to se vidi iz priloženja, doviđenje, ako prijatno doviđenje, št, otišli su. A kafa? Eto, oni ne piju kafa. Moje pitanje, slušaj, kakav emocionalni stav bismo dobili? Neki bismo dobili, jel da? I to bžš, ali kakav je taj? Da li se može definisati? Izvan objektivnosti. Upravo. On je izvan objektivnosti, a mi ga imamo. I to vrlo jasno i vrlo čisto, bez laza, bez... I šta ćeš da radi? Sve kulturno, ljudi su došli, nisu ni bili štetni, jako su prijatni, obrijani i otišli su. I ti ga imaš. Šta ćeš s tim, sa tom emocijom? Imao si emocionalni stav. Mislim, određene experience. Iskustvo. Šta ćeš dalje s tim? Ništa, imao si ga i... Pa ja onda znači da onda više takvih subjektivnih sa novim tim stvarima, oni će napraviti tu novu objektivnost. Ili je, barem pravi tu novu objektivnost. Rekao si, ti počneš matematički. Čekaj, ti si otišla već da daleko. Mene zanima, šta ćeš ti da praviš ženo sa tim iskustvom? Hoćeš da se deliš. Da čutiš. Ako budem procenila da mogu da podelim se. Čekaj da proceniš. Ti hoćeš da podeliš sa nekim. E tu je interesantno. A zašto ti se hoće deliti sa nekim? U čemu što si? Zašto čovjek ima nagon da deli sa nekim svoju emociju? Možda proverava. Da zarazi druge, slično. Zašto bi? Ne, ja pričam o ljudskoj prirodi. O prirodi. Zašto odmah sledi korak podele svoje emocije? Zašto ne čuva za sebe. Ma ne. Zašto priroda tako napravila? Potrebno je. Zašto se daži i onaj drugi. Pa kaži, kako je to? Bolje. Kako si rekla? Da se širi virus. Virus čega? Subjektivnosti! Tako je! Da bi se promenio ovaj svet takav kakav je, ne dosrani. Doseravam. Tako je! Znači, realno, spas ovog sveta uvek je bio prirodno u subjektivnosti i
nestandardnosti te subjektivnosti. I, ajde objasni meni, ti si došla sa iskustvom, ljudi moji, došao vam zemaljac i hteo da se ženi. A neće nikako da popije. Zamisli, nisam sigurna. Da li smo na istim talasnim dužinama? Kako ćemo mi, dobro, nismo svi ovdje, hvala Bogu, ludi, kako će, evo, komšija naš da sagleda ovu ženu? Pa odmah ulazu. Isprati se. Prati me, dolazi. Obrat pažnju. Znači, kako će objektivno sagledavati njenu ekskluzivnu, specifičnu subjektivnost? Kao nepoželjno. Destrukcija, neprimanje. Dajte da vidimo zašto. Koji je razlog? On me na opciju. Novo. Nema da žuriš. Koji je razlog, nema već sa opcijom, koji je razlog da neka subjekat, kakav god da je, on opet na svoj način doživljava ovu čašu, jel? Da subjektivnost ne prihvata zbog nečega, nečiju subjektivnost. Možda zbog objektivnosti. Novo, ne. Zbog konflikta sa objektivnošću, sobstveno. Nije to ugrožavanje. Vi odmah idete na strahove, na ovo ono. Idite, nemojte žuriti na... Vi sada radite upravo ono što ja vam objašnjam. Vi odmah racionalizujete to. A šta je racionalizacija? To je upravo... Tako je, optimizacije subjektivnosti ka objektivnosti. Racionalizacija. I kako ćeš racionalizovati? Došla ova žena koja kaže da je došao vanzemaljac i predložio da je upoznao sa svojom vanzemaljskom majkom. Znači. I ona sva uzbuđenje. Nekih, ne razumijem kakih, ali nekih. Ima to vanzemaljsku ljubav. Ni ne zna kako je to. I ona podelila to sa njom. I šta će ona s tim? Sa tom, faktički, sa čim? Sa tim emocijama, jel tako? Šta ona deli? Šta mi tiče, ona deli informacije? Ne. Sve šta ona deli emocije, zamisli isto što. Ja, došao, zamisli, sedim ovako, tanjir, i to Mercedes njihov. Ovako, siđe dole, pa izlazi, jo, ti da vidiš što je lep, visok, plavo, ovoliko oko, evo, ode. I to plavo. Plavo, ovoliko, ja toliko je lep, došao kod mene, kaže, mi tebe pratimo, ti si izuzetna, ti si ovo, tada, ja ne znam šta, daj mi sad. Varijanta druga, istog bez emocionalnog sklopa. Da te obavestim. Informiš. Sedim ovako tiho, siđe, znači ovaj tanjir, Mercedes, izađe van zemaljac, jednog plavog, dođe kod mene, kaže hoću da se ženim. Tražim savjet od tebe. Pa i to je emocija. Odmah je odvede u vas. Razumeš? O, da, to ne nije ni za vas. Interesantno. Sa emocijama nekako još prolazi. Zato što ona počinje te emocije, to je to što ona prima. Realno, kad ja kažem ja tebe volim, ja nisam rekao ja tebe volim. Sve što sam rekao, ja sam to rekao. Kako? Tu isto stvar kažem, ja tebe volim. I okreneš se. Da, divno. Divno. Znači, mi prepoznajemo jedan drugog, subjektivnost drugog, isto kao i čašu. Mi osjećamo, nemamo emocije, a emociju stvaramo posle ove supe koje i onda ona procesira tu kroz svoju
subjektivnost racionalizuje pod objektivnost i kapira da ako ovo ona kaže onom drugom komšije, ima neke šanse da taj neće verovati. Malo, do duše. I ona racionalizuje, kaže, ja bi se udala. Sorry za bad joke. Znači, ja bi se, znači, sarkazam. Dobro. Automatski non-acceptance, kako se kaže, neprihvatanje, zato što ne može se objektiv... Nema gde da smesti. Ne da neprihvatanje. Ide adekvatna, opet subjektivna reakcija ide. Znači, njeno emocionalno stanje u odnosu, subjektivno emocionalno stanje u odnosu do njenog subjektivnog emocionalnog stanja se bazira na objektivnosti i racionalizaciji toga. Koliko je njeno emocionalno stanje u odnosu na ove priče, da kažem, pravilno. Ko može da kaže? Što bi više subjektivno, to bi bilo pravilnije. Pa je to subjektivno. To je subjektivno. Čak i objektivizacija njenog subjekta. Opet je subjektivno. I racionalizacija je subjektivna. Realno sve je to pravilno. To je tačno, adekvatno ovoj konstrukciji. Znači, moje pitanje, da li je ova riba pravilno je uradila što svoje emocije koje ne može da zadrži za sebe, znači svih rupa izlazi, ne znam, opet ne znam zašto izlazi, ali sam rađao, priroda traži da ti to izbaciš, da bi menjao ovu atmosferu, to se zove, da, čega da vidim šta, kako se to zove. Prijavljaju odmah. Čekaj moment, to se zove tako, i tako, i ovako, kamera ekspres se zove. Razumeš? Da li ona, pre nego što ispriča, bira objekat ili subjekat kome će sve to da uradi? Bira. Ako je normalno. E sad vi meni reci. E sad pazite, sad ću da roknem sve vas, uključujući tebe. Na osnovu čega ova jadna buduća snajka može da izabere kome da kaže sve ovo? Kad u objektivnosti, u objektivnim parametrima toga nema. Pa na osnovu osjećaja. Osjećaj je da je bliska, slična njoj, da na njen način razmišlja i da će to i da prihvati. Ja sam ta osoba, ja sam njen otac. Neće osuditi. Ja sam njen otac. Ne suditi, nego mislim da neće... Šta god da je, ja sam njen otac. Okej, idemo drugim problemom. Objasnite meni, kako bi bilo pravilno da se ja kao otac, vrlo blizak, postavim, emocionalno postavim u odnosu do ovoga? Katastrofa, nema šanse. To je interesantno. Vidite da nije do osobe. To je toliko subjektivno da čak bilo koji subjekat koji živi u objektivnoj sredini ne može da, ne da prihvati, ne može da je odreaguje. Nisu razvijeni detektori. Ne, u objektivnosti nema tih parametara, znaš. Takih puteva nema. A ti tražiš od njega šta? Možda nema adekvatne reakcije, ali on svakako reaguje. Pa zašto nema adekvatne reakcije? Rekao ti si luda, udaj se. I to je reakcija adekvatna. To je vrlo adekvatna reakcija u odnosu na racionalizaciju, razumeš? Vrlo pravilna reakcija. Zato što nema druge. Nema druge. Kad bi došao Tanjir kod nje, ali možda ona upravo ima te svoje subjektivne koje nisu generalno objektivne. Ona ima. Ima. Ali nije došao niko kod nje iz tanjira sa jednim lepim plavim okom. Ali već kapiram, da. Ona nema nikakvog iskustva. Ona ne zna šta je krompir. I ti objašnjavaš njoj šta je krompir. Znaš šta je Dorian? Interesant. Znaš šta je Dorian? Ne.
Evo, tako je. E sada ja objašnjam, Dorijan, zamisli. La la, budu, koliko god je objašnjao, ti ne znaš šta je Dorijan, ti ne, nikad... Samo ako doživiš isto to, probaš jagu. Znači, ova čaša je hladna samo zato što ja tako doživljavam, takav kakav jesam. I ja njoj kažem, objektivno, racionalizovano, ova čaša je hladna. Pitam je, kakva je ova čaša? Znači, već hladna. Aj sam pričao. A zašto vi mislite da je hladno? Pa zašto što si ti tako rekao? Pogledaj amaterizam i primitivizam forme komunikacije. Faktički, nije moj osjećaj taj koji formira njeno emocionalno stanje do čaše. Pa na osnovu čega se formiralo njeno emocionalno stanje kad kaže hladna čaša? To je opet neka emocija, jel? Koja se razlikuje tople čaše. Evo, čak i tople. Ona nema tog doživljaja. Nikakvog, nikakvog kontakta sa čašom nema. A formira se njeno emocionalno stanje. Kako to? Vi ste ga formirali kao što se izrekli i ta ladna. Znači, da li je čaša hladna? Ne znam. E sada vidim. Jesi čula za Roze? To je odvratna osoba. Nemaš ti predstave. Ti nemaš što je aljkava. Ti da vidiš to. Ona dolazi kod mene svaki dan. Katastrofa. Bla, bla, bla. Ona ne zna to. Ona zna Rozavnje sve, ona toga ne zna. Ti znaš Roze? Nemoj ni se približavati. To smrdi truba. Vrlo opasno, sve infekcije su kod nje. Nemoj. Sutra se vi srećete. Zarazili ste i mene nju. Se čula? Slušaj, ja ne znam, ali to Roze kažu, glede emocije koje su pošle. Kaže da ona, ovaj, kaže, pa i ja sam čula čoveče da Roze smrdi. Kaže, ne, ne, ja nisam čula da smrdi, ali kaže da je vrlo aljkava, pa normalno smrdi aljkava. Jer vi vidite tu razmjenu emocija. Niti ona ima to iskustvo, niti ona ima to iskustvo. Zašto se formiralo emocionalno stanje? Zato što su poznate sve svi parametri. Cijeli ste meni nju, ali smo onda razmenili. U tome je i smisao evolucije. Inficiranje vas da biste se vi promenili, da bi vaša subjektivnost menjala. Ne priča se o dobro, lošo, takve stvari ne postoji. Što se to zove emocija? Pa zato što to je emocionalni stav prema nečemu. Ako ti nemaš emocionalnog stava, ti nemaš nikakvog stava. Ti si mrtav. Ti si umro. Pa u tebi. Gde? Nije važno. Voda i emocija. Koji od emocija hoćeš da ti kažem gdje se stvara? Zato postoji hipofiza, epifiza, ovaj, nadbubrežne žlijezde, pankreas postoji. Ima mnogo, znaš, žlijezda gdje se prodaju krompir, pa ovo, pa ono, pa onda te namirnice dođu, pa onda se... Emotivni stav ide odatle, a mentalni stav ide odatle. Sve stvarno. Gledam, obično glava je ta koja je zadužena za recepture. A namirnice se kupuju na pijaci, a tezga je svuda, ti s pijaca. Tezga je telo. I onda se uzima, ali uzima se tamo gdje si već kupovao. I priroda to ne voli. Ne voli priroda tvoja to. Ona kaže, a gdje je evolucija? Pa ti si se smejao, pa si smejao, pa ajde nešto novo, dodaj na to malo ljutnje. Zato što prodavnice nisu samo tri tezge. Prodavnice tamo ima mnogo, ne prodavnice nego pijaca, tamo ima mnogo tezgi. Probaj i ovo, pa i krompir, pa i otkud ja znam šta još. Kivi. Kivi na kraju krajeva. Da, pa i taj upoznaj se sa Dorijanom. Jeste smrdi, ali on se prodaje na toj pijaci. A pijaca treba da radi, financijski da radi.
Znaš, a ti stalno sa istom recepturom dođeš, koja se zove objektivnost. Zato što ti stalno kuvaš goveđu supu. Konstantno. Goveđa supa, roštilj, to je sve. I nikad nećeš jesti dorijan. A na pijaci ima dorijan. I zato priroda forsira tebe da ti stalno imaš nove recepture. A spoljni svet ovakvih ko ti, na današnji dan, izbjegava nove recepture. A šta ako naučiš nešto novo? A toga nema na putevima tih znakova, znaš. I odjednom kreneš da voziš umjesto 80, 90. Ne, daj Bož. Strašno. Jeste. A to što će sve brže ići, to nas ne zanima. Znači, objektivnost ne dozvoljava dominaciju subjektivnosti. Znači, idemo u ilegalu. Pa, na kraju krajeva svi smo u ludnici. Za sada. Znači, lepota subjektivnosti se može prihvatiti isključivo ako objektivnost smatra tu lepotu za prihvatljivom. Napravi instituciju. Ukapira je ženo. Jasno, ne. Ja sam prekjuče čuo stvar koja me ubila. Ovdje u Srbiji ima političara koji bi trebali da se nominuju za Nobelove nagrade. Sačuvaj me Bože. Gde ste to čuli? Pa da to ga ne ide. Ja sam mišljio to je vic. Ljudi moji, koje misli? Ja sam bio u šoku. Dačić. Dačić, jes. Pa zato što su splapili nekog Dačića. Ne brinite, recite. Meni je ona opcija sa vanzemaljcom bliža. Šta god da je sam fakat, ali objektivnost. Ne mogu da kažem prihvata, jasna stvar, to je čista manipulacija, ali objektivnost gotova, spremna da iskoristi apsolutno sve, samo da bude u granicama objektivnosti. Šta god je. Znači, McDonald opet. Kako god se vrtiš, vraćaš se na McDonald. Gde drugde, tako i kako. Znači, da se vratimo mi na emocije, na nešto pametnije. Da, izvodite. Da li postoje emocije koje proizvodimo, a da ih naša svest ne detektuje uopšte? Ba! Trilijardu komada. Zato što smo živa biće. Kako možemo da upravljamo emocije? Upravljamo! Mi i upravljamo njima. Mi i upravljamo njima. Prljamo. Znaš, kasa... Objektivizujemo. Kasapimo. Kasapimo, objektivizujemo. Ljubav će spasiti svet. A kakva je ta receptura ljubavi? Pa ti moraš da voliš ljude. Džuture, ovako sve odjednom. Od jedan puta. Da. Pa nemam toliko, ja bi konkretno subjekta da volim. Ja ne mogu objektivno da volim, znaš, sve ulice. Ja bi, na primjer, volio otkud ja znam. Ulicu je do 29. novembra, krajnje mi je meni bliska ulica. Ali despota Stefana nikada... Aj, nema, kaki. Znači, Beograd se voli onako objektivno. Onda može skok. Ajde. Da li možete da objasnite vezu kla i emocije? Razumiješ? Ljudi moji, emocije, to je sastavni deo biološke prirode, materije. To je način performanse materije i relacije materije sa spoljnim svetom. U svetu zečeva nema objektivnosti. Tamo ima specifika zeca. Ali to nije objektivnost. Zec može da trči tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu. I svaki zec bira sam gde trči. I snosi odgovornost za to što je izabrao, znajući ili ne znajući.
ljudskom svetu nije tako. Ti nemaš izbora. Ti treba da voziš trakom koju si ti dali. Znaš? Jedino što ti možeš u automobilu gde ti sediš, malo da pojačaš muziku, smanjiš air condition, znaš. To je te fore, varijante. Ali ti si na tom putu i ti voziš tom brzinom, zato što ispred imaš, iznad imaš. Iza imaš. To se zove objektivno. Znači, zec je mnogo slobodniji. Ne znači to je dobro. Ali mi ne znamo što je u zečevima ovim. Jako je dobro, vidiš, jedan mnogo simpatičan zec je bio toliko ljubazan da nahrani jednu lisicu. I lisica je iskreno zahvalna tom zecu. A onom koji je pobegao, pobegao uopšte nije zahvalno, odvratan je bio zec. Znači, opet je subjektivno. Što se tiče kla, znaš, kla ipak to je softver koji pokreće kompletno sve. A ne samo hormonalni sistem koji stvara emocionalne stavove. Plus, nemoj zaboraviti jednu važnu stvar. Emocionalni stav deteta koji se pojavljuje postoji, ali nema svesno parametra recepture. Nema subjektivnosti još uvijek. Ili tako, osmišljene subjektivnosti ili osvešćene subjektivnosti. Ima optimalniji izbor u ovom trenutku. Zec koji odjednom trči tu nije izanalizirao sve. Nije imao čime da analizira. Razumeš? Najoptimalniji izbor, njegov mehanizam je napravio, to je taj. I on trči. To nije subjektivan izbor, zato što za subjektivnost ti treba parametar koji se zove svest, koji može pokvariti. Obratite pažnje, nisam rekao napraviti, brate. Pokvariti element čak i sopstvene objektivnosti, ne znajući. Znači, tvoj doživljaj jednookog vanzemaljca vrlo, hvala Bogu, pogrešno ili specifično subjektivan. Specifično. Brate, što je interesantno. Sutradan ti dolazi opet vanzemaljac. Preko sutra dolazi opet. I mjesec dana ti dolazi. Za mjesec dana. Još što ste vi ružni. I mama ti je ružna. Mjesec dana čoveče vanzemaljci. Bolje policajci. I onda posle mjesec dana ista riba. Priča isto je riba. Zamis. Opet što me udavio. Mjesec dana. Ona ne zna, ona nije čula. Vidi se, Anču. 30 dana. Svaki dan. Isti tanjir. Bar da je Mercedes. Neki njihov kineski, znaš. Isti tanjir. I, pazi, dođe jedan tip sa jednim okom. Ovo liki. I evo, gleda na me. Svaki dan. Užas, ruža! Ne znam što da radim, reći nešto. Hoće da me vodi kod svoje mame, poplašit ću se jete žene. Ajde, reći nešto. Viš kako potpuno drugačiji emocionalni stav ima. Kad ti pogledaš, realno, prvi dan i 30. dan, su isti. Tanjir je isti, vanzemaljac je isti. Zašto posle 30. dana ova žena ima takav stav? Zašto njegov objektivnosti toga nema, ali njen subjektivni doživljaj emocionalni se modifikovao. Kako vi mislite? Formira mikroobjektivnost. Već kao pravo. Od ponavljanja. Pa ne može uvijek da bude isti osjećaj, isti odnos prema tome. Zašto ne bi bio? Samim tim što se ponavlja, ona se menja. Samim tim što se ponavlja, već napravi se korak u njoj.
Znači, sama njena subjektivnost utiče na formiranje isto svoje subjektivnosti. I ovako zamislite da toga nema. Znači, te modifikacije unutrašnje, to nije racionalizacija. Tu nema racionalnosti. Ide prvo posljednje. Ne postoji promjene. Prvi dan. Ja zamisli došao mi je 30. dan. Zamisli došao mi je već 30. put. Prođe 90 dana. Zamisli 90 dana mi dolazi. Luda. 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 Aj, a da je to moguće? Šta? Da se kod sva desi. Kod je? Da, to moguće. Devijacija, apsolutno. Apsolutno. Kad sistem ne izanalizira događaj, emocionalni stav je događaj, ne pojede to jelo i ne stvori određeni mentalni stav u odnosu na to, u odnosu na to novo iskustvo. Onda se prekida ta automatika, zar to nije automatski proces? Da, ali a šta ako mentalni stav se ne formira? Ma čovjek je stvarno lud. Izbriši se. Njemu svaki dan isti. E to je lud, razumeš? A ako nije, ako normalno ženo ovako, znaš, vanzemaljci, posle 30 do ovde ti je vanzemaljci, te bi muškarca za dva oka. Nek budu ružna, ali dva komada. Barem te će te gledati stereo, znaš, a ne mona. Znači, čak i subjektivan doživljaj, emocionalni stav, utiče na samog na tebe samog, čime formira tvoju sutrašnju subjektivnost. Inače, tvoja sobstvena modifikacija će zavisti od nje. Od nje. A ono ne, tvoja sobstvena... Znači, ti si u zatvoru 10 godina. Ti se stalno razvijaš. Pod pojmom razvijenje stavimo za šta je to? Ti se stalno modifikuješ. Toliko si, ja da kažem, bogat. Tvoja subjektivnost ne stoji na mestu. Nikad. Zašto, ali možda i da li imamo emociju u snu? E sada da se vratimo na kontrolu emociju. Ne, kontrolu, da se može kontrolisati. Problem je u tome da mi i sada kontrolišemo emocije. Objektivnost kontroliše subjektivne emocije. Objektivnost je ta koja racionalizuje, ili naše prihvatanje objektivno racionalizuje i klasificira subjektivnu lepotu, emocionalni. Lepezu, pa to je kontrola. Pitanje bi trebalo da bude obrnuto. Kako se rasteretiti kontrole emocija? Ali svi misle da smo mi sada emocionalno slobodni i ne daj Bože budemo kontrolisali. Obrnuto, tek danas mi kontrolišemo sve. Ne znajući, ne kvalitetno, ali u svojeg da se kasapimo sve. Doći će kad tad, kad se bude formula stvorila. Kad subjektivnost će formirati objektivnost, a ne obrnuto. I povodom kla, ljudi moji, kla i emocije nisu iste. Kla nema veze sa emocijama. Emocija je jedan od instrumenta. A kla je sve što omogućava tu celu konstrukciju, nju da ona živi, diše, da funkcioniše. Ajde. I onda to u snu. Šta u snu? Emocije u snu. Šta? Pitanje koje? Pa pitaju zašto imamo emocije u snu. Pa ista stvar, koja je razlika? Ti kad sediš u zatvoru, ti opet reaguješ, znači, proces, pa što se ne zna, ako hoćeš nešto da progresiraš, spavaj, ujutru ćeš naći odgovor. Zašto? Zato što u procesu sna, evolucija ide dalje. Ništa se nije promenilo. Znači da je to isto kao u budnom stanju? Nije, u budnom stanju haos ti dolazi. U budnom stanju tebi Ruben priča što je hladna čaša. A ti to prihvataš zato što je to objektivno. Samo zbog isključenja svesti, sve je lagodnije u snu. Ne isključenje svesti. Minimalizacija. Isključenje spoljnih podataka. Ješ ti reći da svest u snu radi? U istu snazi ili manju? To nema veze sa snagom. Ne snazi. Modifikacija sna je druga. A modifikacija rada svesti je drugačija. Šta mi podrazumevamo pod svest, ljudi? A šta se isključuje? A? U snu što se isključuje? Spoljne podatke. Spoljne podatke. Vibracije. Kako? Oči, uši. Ako se spališ, uši sve da otvore. Isključen. Ama nije to. Šta ti hoćeš da kažeš? Šta maš rukama?
Ne znam kako to... Sediš u zatvoru. Četiri zida. Mrak. Polumrak. Sediš u zatvoru. Godinu dana. Da li se nešto u glavi događa? Šta ti se događa? Ništa ne vidiš, nikakvih promjena, samica, totalna. Nijednog objekta, nijedne informacije, ničeg nema. Događa se, jel? Realno, upravo u glavi se sve i događa. Ista stvar je sam. Samo zato što spoljni podaci ne zauzimaju tebe. A sada ja mašem rukama, glavicom, gluposti pričam. To su trilijardske, znaš, podaci trilijarni koji s polja dolazi i ovo mora da procesira. Utiče na formiranje tvoje subjektivnosti. E sada zamisli kad tvoja sopstvena subjektivnost utiče na formiranje tvoje sljedeće subjektivnosti. To je zatvor. Sve niko zatvor. U nekom smislu da. Ali pod zatvorom se podrazumeva spoljno ograničavanje fizičko. Nemoj zaboraviti, ti pojenta u tome kad tvoja fizika, ona je navikla na kretanje, a tu nema kretanje. I to stvara već konfuziju emociju. Ali kad ti spavaš, tvoja fizika ne traži kretanje. Realno ti nemaš tamo ograničenja. Nema konflikta? Nema emocionalnih neograničavanja i conditioning uslova. A ovdje sam pritisak zid je već emocionalni uslov, neprijatan. Za neko vrijeme to će postati neutralno. Ali za sada neprijatan. Ajde kažem, zgusnuli su te, znači sad treba da spavaš. Ti možeš da zaspiš, znaš ovako, ali veruj mi taj san ne valja. Upravo zato što fizički si stisnut. Možda ćeš i zaspati. Fizički se stisnut. Dobro, da ne idemo u san, ljudi moji. Ajde u... A započeli ste, ali jako kratko sa detetom, kako to kod deteta i emocije, kako to ide? Pa isto, nema formiranog svjesnog stanja. Znači, nema, nema subjektivnosti ili pogrešne subjektivnosti. Pogrešne, nije to ta reč. Nije stiglo objektivno da ga... Ne, zelo. Obrnuto. Ne. Kod deteta objektivnost nije parametar. Objektivnost je svjesni parametar. Dok nema svjesni, nema objektivnosti. Ali upravo tu je i minus. Dok nema svjesni, nema ni svjesne subjektivnosti, lepote subjektivnosti ili lepote greške koju ćeš napraviti. Ljudi moji, evolucija to nije harmonija. Evolucija je balans. Svi ljudi misle da... Ajde ovako. Čekaj, sad spogledajte. Kad mi kažemo harmonija, ajde emocionalno mi objasnite šta vi osjećate. To je emocija, harmonija. Ništa ne štrči. Komfort, neki... Da, šta je ravno. Ravno, teže. Ne uznemiravajuće. Mekano. Ne ravno, blago. Pravilno. Kad mi gledamo... Naprimjer, Novak. Da li je harmonična ličnost? Koga? Novak. Evo njega. Harmonična ličnost. Nije. A što nije? 46 nosi patiku. Pa i druga je 46. Viš kako je harmonija. Ali da li vi znate da njegove čelije se kompletno izumiru i rađaju se nove u ciklu 7 godina. Znači, u njemu se događa harmonija. Eksplozija. Reč harmonija nije. Zato ja izbjegavam tu reč. Balans. Ravnoteža. Ali da bi se ravnoteža čega?
ravnoteža u konfliktu. Da, moment. Moment. Svi ste čuli za reč seks. Muškarac. A neki si sećaju. Ju, čoveče, znači i žena. To su takvi fizički specifični pokreti, znači. Obično njih zovu harmonije. Seks nije harmonija, seks je konflikt. Ne, seks je konflikt. Bukvalno konflikt, dve, ne mogu da kažem suprotne, ali konfliktne materije. Ovaj se znoji, ubija se, ona ništa ne osjeća ako daska leži tamo, znaš, taj se trlja, žulja na sve strane. Ti vidiš harmoniju tu? Se preznojava, smrde, ja kažu, ajde, šta ajde, pa to. To je to, a to je to. Znaš, i na kraju krajeva dosadi svima, pa ovdje te nešto tamo povraća, negde, i pojavi se dete. Kao rezultat te harmonije. Da ti pogledaš to, da ti pogledaš kad se minimalizuješ i uđeš tamo da bi znako, pregledao ceo taj akt, čin, kao pozorište, ljudi moji, nikakve harmonije, to je ubistvo. I oni se muče, 3 miliona komada, guraju, jedan drugog ubija, gde si li pošao, pa samo jedan pobeđa. To je harmonija, to je ubistvo. To je ubistvo za život, realno. Oni to zovu harmonije. Nije to harmonije. To je balans. Ali balans podrazumijeva isključivo konflikte. Znači, u svemiru postoje konflikti. I kao rezultat ovog konflikta nastaje nešto. Lepota je u konfliktu. I kao rezultat konflikta se nešto rodi. Uvijek je tako. Znači, o čemu smo pričali? O emocijama. Ma ne, pre toga. Harmonija. Ma ne, pre toga. Zašto sam rekao harmonija? Ja sam premotao nazad, sad treba da premotam napred. Razumeš? Ja sam pričao o čemu? O deci. Da, da. Lepote subjektivnosti. Znači, a evolucija. Nešto, čekaj. Znači, kao rezultat konflikta se rađa nešto novo čega nije bilo. Čega nije bilo. Zato što ova vrednost i ova vrednost su iskonfliktovali. Isto i tu. Njena vrednost, emocionalna, i njena unutrašnja vrednost dolaze do konflikta. A zato što svest je prisutna, ona će stvoriti nešto novo čega nije bilo na ovom svetu. Znači, iracionalno. Koliko god ona racionalizuje to svojom svešću, svejedno neće moći racionalizovati. Ali infekcija je ušla. Znači, ova priča o vanzemaljcu sa ovolikim ušla je u nju. Ona mora da ima neki stav. Pa dobro, luda. I šta postoga? Zaboravit ćeš. Ona će se zamisli, došla ona, luda je bilo, eto, znaš, nije ni važno, jedan glupačak. Došao vanzemaljac sa jednim ovom, okolikim koji hoće da je vozi vanzemaljsku tu svoju, ovo neku, otkud jedan vikendic. Ti možda zamisli, jo, baš su kreteni, evo ti infekcija ide dalje. Baš su kreteni, ma lažeš. Ja da lažem, pa ja sam sama što nisam se srušila. Ona misli da je ona luda, ona misli da je ona luda. I onda ova priča. Jer ti znaš što ona će? Zato što za Violetu ona nije čula. Roze, kao što je bilo? Zamisli, ova dođe, ušla u klimak svoj neki, znači, i kaže da ima neku prijateljicu, ima došla, i kaže da je videla vanzemaljca ovolikim okom, tap, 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 tap. Sedim, ne verujem, ušima, očima, ničemu ne verujem. Roze kaže, pa nije valj, stvarno. Kaže, naravno, svet je prolupao. Svet je totalno prolupao. Roze, pričam joj, kako se zovete? Brent.
Branka, zamisli šta misliš, šta priča, sa se priča. Nećemo. Da su vanzemaljci došli, jedno oki, i hoće da žene naše ribe. Što je takav idiotizam? Pojenta u tome je već irelevantno da je rekla Zorica. Pa je preko Anđi. Imena nestaju. Ide racionalizacija u nekom smislu, ne objektivizacija za sada. Racionalizacija emocionalnog stanja. E tako. Branka kaže, aman, ja ti kažem, lično sam čula. Od koga? Pa neko ko priča, sad nije važno. Stvarno, svijet je propao. I Branka to priča, na primjer, njoj. Zamisli, la, trucmo. Ona slučajno poznaje Violetu, ali ne zna ni Violeta. Violeta, zamisli. Stvarno, ove Srbi su prolupali. Vanzemaljci, jedno uki. Hoće da zaprose naše devojke. Ugrešio. Pa, priča se, priča, i ona kaže, priča se, evo ja sam jedna koja je imala to iskustvo. Pa nisam valjda. Pa ja sam imala to. I dođe do objektivizacije. Pod reći objektivizacije, pola Srbije već bilo zaprošeno. Razumeš? A ne samo Violeta. Znači, priča iz kako se kaže, jedno u mnogo razmnožit će se priča, ne po količini, znači sam smisao će se razmnožiti, on mora da dobije neku masu. Subjektivnost odlazi, subjektivnost. Ostaje žvaka emocionalna, pazi, subjektivnost odlazi, zato što ako ti dodaš ovdje Violetu, niko neće vjerovati. Ostaje žvaka i Violeta prva koja se prepozna. Pa ja sam imala to iskustvo. I onda ona, ne viš mi, počinje da veruje. Zato što čula odavde, od nekog ko je čuo, od nekog ko je čuo, od nekog, a Violeta njoj dođe kao dokaz. Kritična masa. Kritična masa, gotovo. I onda ona priča njemu, aman ženo. Lično znam ženu koja to sve doživjela. Ma nema šanse. Ja ti kažem lično. I to nije jedna jedina. On ide do nje. Priča se o istoj ženi, znaš. A već počela objektivizacija. I tako Srbi, božanski narod. Dobiju Nobelovu nagradu. Tako Bog čuva Srbe. I tako Srbi dobije Nobelovu nagradu. Znači, uvek objektivizacija ta koja postaje dominantna. I posle toga, kad se pojavi Ruben i kaže tebi, maturi, to sam ja uvalio. Aman, pustiš, sad se ti pejava, sad si ti neko govno ovde, ti si uvalio sve celu priču, da? On nema šanse da veruje meni. Mene malo, a objektivnosti više. Znači, budala, i ti imaš kritičnu masu budale. Ne može većina da bude budale. Nema šanse. U objektivnosti nije tako. Većina može da bude samo pravilna, zato što objektivnost je pravilna. Eto, na kraju ja ću ispasti budale. Još pitanja? Znači da mi treba da negujemo tu subjektivnost, tj. Da poštujemo subjektivnost. Ajde da vidimo ovo. Odlično pitanje. Da uzmemo mene. Nećemo daleko. Da izanaliziramo mene. Šta ja radim? Znate mene 100 godina. Da li sam ja objektivan više ili subjektivan? Racionalan? Logičan, kakav? Definišta. Izmisan. Eruptivan. Informacije, novo. Ona kaže nestandardan. I to objasnimo šta bi to moglo da bude. Pa ne potpadate u tu...
masu, ali vrlo lepo umete da... da vas ta masa ne odbaci, mislim, ne eliminiše u tom smislu. Ništa deo masa. Inovativni, inovativni. Obrati, baš vas briga šta masa više. Znači, ja nisam objektivan. Normalno, niste ovisni o objektivnosti. I niste ni ovisni. Nisam ovisan od objektivnosti. Koristite objektivnost. Koristim objektivnost. Da biste još više izgradili. Kao podatak. Gde je moja najveća caka? Negujete subjektivnost. Pa to je jasno. Who gives the shit, to je sve ta stvar, ljudi moji. To je, da, da, who gives the shit, to je znao sve. Ali, u tome, gde je moja snaga? Ajde tako da kažem. U čistoći subjektivnosti. U rušenju. U trenutku, u verovanju subjektivnosti. Živost trenutka, to, sad, kombinacija. Dajte ja vama. Budućnost. Zato što, ne, ne, interesantno, vi sada pokušavate da razmišljate objektima, formulama, pravo, vi nikad niste razmišljati, nikad ćete razmišljati, ali kad postavim kad ta formule, bit će jasnije, konkretnije, zato što je to, sad, ja mogu, ili imam snagu, to glupo zvuči, znanje, ili metodologije, racionalizacije, moje ekstremne subjektivnosti. Pod ekstremom ne podrazumevam loše ili dobro. Specifične. Specifičnosti. Ne o, da. To, specifične subjektivnosti. Gde moja subjektivnost ne postaje objektivnost, ali se prilagođava vašoj subjektivnosti, koja ipak operiše na društvenoj objektivnosti. Znači, da bi ja to mogao da radim, ja moram da znam kvalitete društvene objektivnosti. Ne znači da je to loše. To je tako kako je. Sve šta mi treba, odavde, iz neke svoje specifične subjektivnosti, da nađem formule kako da formiram, racionalizujem. To je racionalizacija. Nema veze sa logikom, ljudi moji. Su različite stvari, racionalizacije. Racionalizacija, to je prilagođavanje objektivnosti. Ka prilagođavanje. Logika, to je najkraći put. To je... Nije pravila, samo kratak. Najprihvatljivije. A racionalizacija, znači, racionalizacija ekstremne subjektivnosti za prihvatanje subjekata u okvirima objektivnosti. Oh shit. Ekstrem do ekstrema. Da bi ta šira objektivnost... E sad, vi ćete me pitati, a šta će to tom objektivnom subjektu? On neće moći to da iskoristi. Kom tom? Tom nekom. Tom nekom. Široki masa. Tebi. Ne mora da iskoristi. To se već koristi. To je ista stvar, kada ona posluša, ista istorija, kada ona posluša tonu njenih emocija povodom vanzemaljca, ona neće to koristiti, ali ona će se inficirati. Šta će dalje sa tim? To je njena stvar. E sada, da li bi ona mogla tu svoju emociju da predstavi drugačije? Varijanta. Ista stvar. Ista stvar. Došao vanzemaljac, zaprosio. Anči, reci mi, da imaš šansu, da li bi otišla s ove planete? Fantazira. Reci, pričaj. Sutra. Da imaš mogućnost izbora, jer bi išla na Mars ili Venera? Pa mislim da je bio Mars. Mars. Da ti dođe vanzemaljac evo ovde, lupam gluposti. Ili šta ja radim, kako ja racionalizujem subjektivnost. Da je došao vanzemaljac, jedno oki, ružan, ali plavo, oko ružan. Pozovi te, Anči, vodim te na Mars. Šta bi ti rekla? Pa razmislila bi dva puta. Neće ružac. Ne da te napraviš još jedan. Anči, znaš zašto pitam?
sanjao, sanjala sam upravo ovo. Kao da mi dolazi Marsovac, kao da tanjer, ovakav, to što mi ispričao, to sam to što sam vidio, znam. Dođe da me zaprosi. I ja isto kotim. Usnu sam sela i ne znam šta ću. To je bilo toliko realno. Ne možeš ni da zamisliš koliko je to bilo realno. Ali znači, ja sad moram da rešim. Vidim, osjećam da će biti nastavak sna. Da li ona ima konflikta? Nikako, to je super, to je super. To gleda racionalizacija. Da, da. To gleda film. To je prilagođavanje objektivnosti. Ona gleda film. Sutradan, ona zove, Viola, jesi gledala sam? Jesi bio drugi nastavak? Nije bio nastavak. Pa nego šta? Anči, nećeš verovati, umrećeš tako. Sve što sam ti ispričala, dogodilo se. Znači, kako se dogodilo? Ne znam kako. Nikako to se tako ne kaže. Uovde te kreće drugačije. 9 sati u jutru. E sada ti krećeš u ne objektivizaciju. U film koji je vrlo realan, više nema emocije. 9 sati u jutru sedim, planiram ovo da idem. Stalno mi se u glavi vrti. Zašto nisam videla sad? Odjednom zvuk. Nemojte verovati, ljudi. Ja kad to uradim, nećete mi verovati. Koliko god ne verujete, u vašu glavu to ulazi kao formira se realnost. I ja ispričam Anči kako to izađem. Šok! Ne vjerujem, mislim čovječe, spava. Ono što sam vidio došao, dođe na naše srpski, znaš, onaj vojvođanski. Hvala Bogu, nije Crnogorac. Došao i meni kaže, to, sve kaosno. Da li mislio sam možda, namjerno su mi prikazali to, ne znam šta. Sedim, ne mogu da ništa da kažem. Apsolutno. I onda je otvorio i rekao da će doći ponovo. I otišao. U kakvom stanju je ona? Gotovo! Vi ne znate. Ona već hoće na svatbu. Ja već razmišljam da li ima nekog drugara. Znači, obratite pažnju. Virus je odradio sve. Nije dovoljno dovoljna subjektivnost, nego racionalizacija, to je subjektivnost i pod koja je adekvatna subjektivnosti konkretne osobe, što vi nećete znati sigurno. Ali ti gotovo, virus je već, ona je već tu, ona već čeka drugara. Ona sutra dan, je li bio? Kaže, ne da nije bilo, čoveče, ni ne znam da li se to dogodilo ili nije. Nemam ni pojma. Konfuzija. A ona će me vijati. Kako te? Kako? Pa, znači, u okviru komunikacije, to što ti osjećaš, čak je tvoja subjektivnost koja je puno osjećaja tvojeg doživljaja, ne znači da su to tuđi. I ako ti hoćeš da inficiraš nekog drugog, ti moraš da računaš na cuta, na njegovu subjektivnost i granice te subjektivnosti danas. Šta mi hoćemo da kontrolišemo? Svoje emocije. Mi nemamo pojma, u njima ništa. Pitanje još. Da se mora već sve tako, onda da se naučite racionalizacije. U kontekstu ove priče da li radi. Sve se može naučiti. Upravo to vi učite od mene. Svejedno, vi procesirate kroz svoje sve sa odbacivanjem, sa prilagođavanjem, ali svejedno, infekcija ide. E sad da vas pitam, u kontekstu ove priče koje ste pričali, kako objašnjavate neurozu? U stvari pričate kod čovjeka, pa dobro sad. Ne objašnjavam ništa, ni ti bi sada, to je već... Pa to je kad se ne može da se prilagodi objektivnosti, jel? Čovjek. Neuroza kao... Vi znate, to je toliko konfliktno pitanje. Po toj logici i Hristos je imao neurozu. Znaš, nije mogao čovjek da se prilagodi, pa su ga prilagodili. Ne znam, to je logika Hristosa, možda kako vi... Ja ne znam, pojent u tome, ja toliko nisam u... Ajde kažem, toliko nisam toliko glup da bi verovao u...
Ne. U osnove formiranja nečega što se smatra u ovom svetu dijagnozom. Zato što subjektivizacija je dijagnoza. Subjektivnost je dijagnoza. Realno. To što ona vidi sutrašnji dan, to je dijagnoza. U medicini nema, znaš, vidi, to je super. To je dijagnoza. To je forma parašizofrenije. Lupetam. Znači, ne medicina, dijagnostika je nešto van prihvaćene objektivnosti. Znači, ako si ti čovjek, bled, nikakav, 180, 120, takav, ima parametre, ti si zdrav. Realno ti nisi zdrav, ti si niko. I masa takih niko se smatra za zdrave osobe. Ako slučajno tvoj pritisak 40 na 60, ma takav ti je pritisak, razumeš, onaj kretan jedno oki, ono već zaprosio 15 njih. I znate već kako se radi seks. I preznojio se. I rodilo se nešto što ima pritisak 40 na 60. I temperaturu tela 37, ne 36,6. Gotovo, to je dijagnoza za nas. A i gleda potpuno ko ja. To za nas je to dijagnoza, znači medicina smatra. Pa ti si bolestan čovječ, ti si umro, samo nikom tebi nije rekao. A znate koliko takvih ljudi ima, koliko njih ima, koji imaju nestandardnu temperaturu tela, otporno ovo. To su svi bolesni ljudi. Za dijagnoza. Zato kažem, ja ne mogu da osnujem svoj pojam na onome što kaže medicina. Ja sam neurotičan, kao stavno. Racionalno. Racionalno neurotičan. Još pitanja i da završimo ove gluposti. Pa šta s tim šta je? Evo opet, glupo pitanje. Ništa. Najgluplje. Ništa s tim. A šta s tim? Šta hoćeš da, kako da iskoristiš? Ništa ja neću, ja pitam. Pa šta s tim? Ne, ništa. Udaj se za razumaca. Nema, pojenta u tome kažete šta s tim. Objasnit ću šta znači pitanje šta s tim. To znači da tvoje svest ima formule, ima recepture, već gotove, koje mogu da iskoriste neke namirnice koje nikad nisu srele, nisu jele, na primjer isti Dorijan. Šta s tim? Ništa! Upoznavaj se sa namirnicom. A nemoj je koristiti, ti ne znaš, nikad nisi pripremao ta jela, znaš. Ti nikad nisi jela suši. Jesi. Nisi. Nisam. Gde si jela? U Kazahstanu. Pomelo može. Evo, žena jela suši, ona misli to što ona jela se zove suši. Ljudi moji, niste jeli suši. Ali psa nije. Niste. Ja jesu. Gde? U Kanadi. Tamo si možda jela neke kanadske suši. Ali kazahstanskog psa? E da, koji je psa? Kazahstanski. Koji? Dobro, ja sam jela. Ona je prisustala. Niko nije jeo psa, ne? Nemoj ti da jede. Apsolutno. Grozno. Ja ću ti reći, znaš, ukusa nikakvog smrdi na psa. Gospode Bože. Odvratno. Ukusa, nikako smrdi na psa. E sad, kako čoveku da objasniš kakav je ukus ima pas? I on će reći, i šta s tim sad? Objasni, šta s tim? Pojent u tome, dok nisi pojeo, ne znači da znaš. I da pojedeš, opet ne znaš. Možda neće biti prihvaćeno. Ali kad pojedeš po 15. put, pa ovog psa, ovog psa, ovog psa, pa ovog, tek onda ćeš razlikovati. Korejanci odlično razlikuju. Oni odlično razlikuju, znaš te pse, meni sve to je, ne da isto... Zovemo ih u goste, šefe. Pazi, mi, pa kad jedemo juneće meso, pa leva noga gornji deo, pa desna noga, pa vrat, pa ovo, kako se razlikuje. Ali imaš kjelci različit. Razumeš, oni isto tako psa jedu. Pa ovo, ja ne razlikujem to. Niti ih realno hoću da razlikujem. Zato što nije moje. Ali on to jede. Znači, šta s tim? Znači, ti još uvek, tvoj mozak, nema recepture za
kuvanje takvog jela. Ali sam fakat što to je u tebi, to je cilj bio. Virus je ušao. Onda će ponovo drugi, onda ponovo drugi i polako sve će formirati recepture. Stvari ispada da smisao bilo čega što postoji upravo postojanje toga što postoji. Pa odlično si rekla. Sam fakat što je došao vam zemaljac je fakat. Samo to, tako postoji. Znaš, ne? Dobro, došao i šta ću s tim? Ne smijete tako prilaziti, ljudi, to je toliko odvratan stav. I šta ću si, dobro, je došao, i šta ću s tim? Pa ti si budala čoveča onda. Ako takav za šta ću s tim? Ne možeš, ne smiješ tako da postavljaš. Udala si se, pa daš, šta ću se, taj... Šta sad? Kako se je, taj stav, taj ovaj... Šta sad? I šta sad, da, i šta sad, i to pa i šta sad? Ništa, ubi se! Ubio sam se, i šta sad? I šta sad? Da. Dobro, drugovi i drugarice, hvala mnogo, 2 sata gluposti, sasvim dovoljno za danas, inficirali ste se, ako slučajno nekoga posjeti, jedna plava okima za manjac, obavestite. Hvala mnogo, mnogo je bilo.